Meni to nije prva nagrada. Ja sam podobijao za svaku knjigu od 71. neku nagradu. I sad, drago mi je što će otići dole da se dodeljuje nagrada u manastiru Žiča, koji je u suštini zadužbina Stefana Prvovenčanog i njegovog brata Save, tako da je ona kroz sve te Scile i Haribde naše istorije pronela nešto što se zove plamen jednog naciona. Ja se uopšte ne stidim da to kažem, jer su manastiri bili čuvari naše pismenosti i naše duhovnosti. Tako da mi je ta nagrada između ostalog jedna od najdražih.